U fabrici Milan Blagojević iz Lučana danas je izbio požar u jednom od pogona. 6 radnika je povređeno, a po navodima iz fabrike, do požara je došlo u pogonu za proizvodnju jednobaznih baruta. Sve to pratio je naš Nebojša Jovanović. Nebojša, kako je sada stanje povređenih koji se nalaze u Čačanskoj bolnici i šta kažu u fabrici? Kako je došlo do same nesreće? Odahnuli su Lučani, rodbine i prijatelji povređenih radnika u MB Namenskoj u Lučanima. U jutrašnjem požaru koji je izbio u pogonu jednobaznih baruta povređeno je 6 radnika, od toga 2 sa težim povredama. Radi se o povredama, odnosno opekotinama, i nisu opasne za život, barem je to poslednje informacije iz Čačanske opšte bolnice. 4 radnika su zadobila lakše povrede i oni će narednih dana biti otpušteni na kućno lečenje. Te informacije da se radi o lakšim povredama sa nestrpljenjem su očekivali upravo roditelji i rodbina povređenih radnika koji su se ovog prepodneva našli ovde ispred urgentnog odeljenja Čačanske opšte bolnice. I od njih smo upravo saznali da se radi o radnicima koji su nedavno zasnovali radni odnos i da su mlađe životne dobi. Predlažem da čujemo upravo portparola Čačanske opšte bolnice, ali i portparola MB Namenske iz Lučana, koju smo upravo pitali kako je došlo do nezgode i da li su ovi mladi radnici prošli adekvatnu obuku za rad u ovako opasnim pogonima. Doveženo je 6 pacijenata povređenih iz Milana Blagojevića. Svi pacijenti koji su doveženi su u stabilnom stanju. 2 pacijenta posle određene dijagnostike zbog težine, odnosno lokalizacije opekotina, lica i ekstremiteta su zadržani u jedinici intenzivne nege radi daljeg praćenja, a 4 pacijenta su zadržana na odeljenju hirurgije, takođe sa lakim telesnim povredama, tako da se njihovo stanje dalje prati. Za sada su stabilni i niko od njih nije životno ugrožen. Snimci video nadzora jasno pokazuju da nije bilo ni jedne jedine povrede bezbednosti zaštite na radu, ni jedne povrede procedure, ni od strane zaposlenih radnika, ni od strane preduzeća. Protivpožarni sistem je aktivirao se, odradio svoje. Istog trenutka sve je lokalizovano, završeno. Međutim, ovo je takva vrsta proizvodnje gde su u tehnološkom procesu dozvoljeni i opisani i predviđeni tehnološki požari koji mogu da se dese. Znači, niko od zaposlenih radnika, ni od preduzeća nije povredio ni jedan jedini segment bezbednosti i zaštite na radu. Ono što smo čuli ispred Čačanske bolnice da se radi o mlađim radnicima, jel, po godinama, kakvu su obuku oni prošli? Kako izgleda obuka? Ovako, između tih 6 radnika, sad upravo ono što smo malo pre i rekli, da li su mladi po stažu ili mladi po godinama. Mi imamo radnike koji su zasnovali svoj radni odnos 2001. godine. Znači, ima tu iskusnijih i manje iskusnijih radnika. Međutim, ono što je jako bitno, svi oni su prošli obuku, protivpožarni sistem, sve su prošli, sve je provereno i od njihovog zdravstvenog stanja, prvo do ulaska u preduzeće, obuka kompletno urađena, što je potvrda upravo ovoga što sam malo pre rekla, da niko od njih ni jedan jedini propust nije napravio. Što znači da su ljudi i te kako obučeni i spremni za ovakav rad. Nebojša, ovo nije prvi incident u istoj fabrici. Dešavalo se nesreće i ranije i bile su tragični ishodi. Ti si danas razgovarao s jednim bivšim radnikom tog preduzeća. Šta on kaže? Da li se tokom godina bezbednost i uslovi su se poboljšavali ili ne? Do sada je 21 radnik nastradao u fabrici u Namenskoj, poslednji put 2 radnika 2017. godine. U samoj fabrici radi 1570 radnika i svaki Lučanac ima nekoga u toj fabrici. Kada se dese ovakvi incidenti, život u varošici potpuno stane. To nam je rekao upravo i Aleksa Ilić, radnik koji je dočekao penziju u ovoj fabrici radeći pune 22 godine. Po njegovim rečima, nisu retki ovakvi incidenti zbog same tehnologije proizvodnje suvog baruta, dakle moguće je da dođe do manjih incidenata, ali u ovom slučaju kaže da je došlo do smene generacija radnika u samoj fabrici i da je to možda u ovom slučaju dovelo do nezgode. Da ipak čujemo šta nam je on rekao danas.
Uvek postoji, ne možeš raditi u Barutani ako nemaš straha. A incidenti su sastavni deo toga. Rođeni smo u Barutani, znači okruženi ceo vek tu. Tu su nam porodice, tu nam je sve. Preživljavamo svaki trenutak koji se dešava dole. Teško preživljavamo, ali smo i svesni da je to taka vrsta proizvodnje, da je to tako. Da je to dobro, ne bi pripalo nama u Lučanima i u našoj Magri ovdje. Otišlo bi to negde na lepše mjesto. Tu se radi kao onaj što ide u jamu, tako ideš i u Barutan. Tu se radi, tu, znači, ako se nema straha, bolje ne ići. Znači, uvijek mora da postoji doza straha. Znači, strah donosi opreznost, donosi neku kolegu, moraš da poštuješ, moraš da ostaviš kod kuće sve probleme na kapiju kad uđeš, ne možeš da razmišljaš ni o da li ti je bolesno dete, ni da li ti je ovo, ni da li ti je ono, ni da li imaš kod kuće ili nemaš, ako radiš u Barutanu. Sad je došla smena generacija, da nema starijih radnika, da nema iskusnijih radnika, da imaju ovih radnika. Ne kažem da ta djeca nisu spremna za taj posao. Sigurno da moraju da prođu ipak neku obuku i neko iskustvo koje, nažalost, to može da bude kao ovi sad što su prošli, ako je dragi Bog dao da oni budu manje povređeni sad u ovom dešavanju, ali to se dešava. Današnji incident u fabrici dogodio se u isto vreme kada je održavano ročište ponovljenog suđenja pred Osnovnim sudom u Ivanjici za tragediju u fabrici koja se dogodila 2017. godine i kada su nastradala dva radnika. Ročište je odloženo jer su se pojavila različita mišljenja dva veštaka. Na sledećem ročištu trebalo bi da budu predstavljena oba izveštaja, može čak i da se pročita i donese presuda na koju je moguće, kako kaže advokat Borivoje Borović, uložiti opet žalbu. Hvala mnogo, Nebojša. Bio je to naš Nebojša Jovanović koji je u Čačku izveštavao o današnjoj nesreći u fabrici u Lučanima.